u javno javnokomunalnom preduzeću Čistoća spremni su da pokrenu postupak javne nabavke za kupovinu pet novih kamiona i 2000 kontejnera. Taj postupak, kako je objasnio direktor Radoslav Matić, može da traje između 3 i 4 meseca. Nakon što bude izabrana najpovoljniji ponuđač, rok za isporuku kamiona opremljenog prema zahtevima Čistoće može da traje i do 6 meseci. Realno ne treba očekivati da to stigne pre kraja godine, znači da sve ide po planu kako smo mi predvideli, ne, ne bi trebalo da bude moguće pre kraja godine. Ali u svakom slučaju bilo je krajnje vreme da se počne sa ovom aktivnošću. U situaciji kada raspolažu starim, prilično rashodovanim voznim parkom, a suočeni i sa dugom procedurom za nabavku novih vozila, u čistoći uporedo radi i na pronalaženju donacija i pribavljanju polovnih smećara. Ima tu ideje i oko donacija, ali donacije nisu dovoljne, neće biti dovoljne da podmire potrebe ovog grada. Ni pet kamiona ni u ovom trenutku nisu apsolutno dovoljne. U gradu da bi se ove veličine obsluživao kvalitetno, treba da ima bar 15 kamiona ispravnih u svakom trenutku da mogu da funkcionišu. U čistoći su uvereni da će obnavljanjem voznog parka i kupovinom novih kontejnera značajno podići kvalitet rada. Uz to očekuju da će podići i procenat naplate, smanjiti dugovanja kako bi preduzeće u narednom periodu moglo da pozitivno posluje.